šta si ja tebi uradila? Ništa, Milice, ti znaš da ja tebe mnogo gotivim, da si ti meni vrlo interesantan, inspirativan sagovornik. Nemoj tako, onda nema niko tako da me gotivi kao što me ti gotiviš. Znaš ti da te ja gotivim. Ali ovde ni po babu, ni po stričima, već samo po činjenicama, što se kaže. Da. E, pa Milice, da počnemo. Jel te nije blam da ponosno tvrdiš da si ti jedina devojka sa kojom je car bio u vezi, a da nije bio intiman? Pa gledaj, zavisi šta se gleda. Kao dobro, ovde i poljubac. Da, tačnije, meni je poljubac veće intima nego seks. Da, tako da ponosno mogu to da kažem. To sam rekla kod tebe na intervju. Rekla sam ovde za stolom, rekao je i on. Baš sam malo pre komentarisala da se stvarno to desilo. Ne vidim razloga zašto bih ja ćutala, zašto bi on ćutao. Eto, i sinoć je došao u situaciju, nešto što se desilo iz spoljnog sveta sa nekom devojkom, pa je čak i to priznao. Što ne bi rekao vezano i za mene, ne vidim razloga da krijemo ni on ni ja. Nisam ja ovde prvi put, ja sam to prošle godine imala ovde, tako da ne vidim razlog zašto bi ćutao i zašto bi mene štitio. Tako da, da. Mogu da kažem. Ali svedočili su neki zadrugari da ste, pošto ti poričeš da ste imali seks, neki zadrugari kažu da ste imali oralni seks. Pa sve se nagađa. Mi smo otprilike prešli gradivo od početka do kraja, od seksa oralnog do svega i svačega, ali ne bih imala problem da kažem da se to desilo. Pa to je to što su akteri priznali dar. Nabiću ti šejker usta. Evo kad nemaju šta drugo. Nabiću ti šejker usta. To nisam ja rekla. Ja te celo večer slušam, nabiću ti šejker usta. Znači nije nagađanje. I jelku tu debelu guzicu. Nije nagađanje. Ne mogu više, Darko, s Jelenom, ja ću stvarno ovde jako nekog isučiti. Darko, ti izađem ja iz emisije. Da, izađi. Ne. Da, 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 da. Dobro, hvala. Hvala. Ok, ti pričaš šta pričaš i na sve ti imaš pravo. Darko, ja ne čujem sebe, a kamoli tebe. Promukla sam, ne mogu da vidim. Kažem, ti pričaš šta pričaš i imaš pravo apsolutno na to. Samo podsmevaju ti se generalno mahom i gledalci, a i zadrugari zbog toga što ti tvrdiš da si ti prepodobna u odnosu i na Aleksandru i na Maju, jer ti sebi neke stvari nisi dozvolila, a mislim, ali okej. Pošto ti dalje tvrdiš. Darko, po klipu koji smo videli prošlog četvrtka, naravno, evidentno je da može da se tumači kako kome... Može da se posumlja da je bilo, ali stvarno nije niti imam problem da kažem da se desilo. A i verovato bi vidjeli po mom ponašanju da se desio taj seks. Da. Prošle godine si bila najvoljenija devojka. Da. To si doduše kasno shvatila po svemu sudeći. Ove godine, nažalost, nećete niko. Mislim, nećete ti momci koje ti hoćeš, po svemu sudeći. Da li si ikada mogla da sanjaš da ćeš ove godine svakodnevno imati moleban za ljubav? E, da, bila sam najvoljenija, najmlađa i najvoljenija devojka u kući, ali dobro, nisam ovo mogla ni da pretpostavim da će mi se desiti ove godine. Desilo mi se... Ja sam u svakom trenutku radila ono što sam osjećala. Da li se to tumačilo kao ponižavanje, kao molba za ljubav, za šta god. Tako sam se osjećala i bila sam srećna kada sam provodila vreme sa njim i jednostavno nekajem se. Kao što sam rekla, baš sam pričala sa Necom na krevetu, 5 minuta sreće, ja znam da će me sutradan za stolom komentarisati svakako. Kako njima odgovara, nazivati me odvratnim imenima, što to prošle godine nisam dozvolila, ali Bože moj, eto, neka bude tako. Ja znam da možda moj majci nije prijatno to da sluša, ali isto tako bilo bi još gore da me vidi kako ja plaču. Inače, Darko, danas nisam stigla da čestitam rođendan mojoj Anđeli, mojoj sestri. Volim je najviše na svetu da proslavi u sreći, ljubavi i zdravlju. Volim te puno i nedostaješ mi. Srećan rođendan tvojoj sestri, da je živa i zdrava. Hvala.
i da se ne ugleda na sestru. Ja ne znam, ona je primer, ona i Lazar i Anđela. Ja kao da su me zanimljeni. I brat je slada kao šećer. Da. Da. Cara nisi uspela da osvojiš, odnosno da zadržiš ni akcijama ispod pokrivača, ni jurenjem, ni kuliranjem, ni lažnim suzama. Ništa od toga nije upalilo. Imala si više nekih tih varijanti. Metoda, da. Da. Šta je tvoja naredna taktika, pošto ti rekla i meni lično, a i negde tu za drugarima, nekad direktno, nekad između redova. Pa ja njemu rekla. Poručuješ da kad tad ti ćeš svoje isterati, to je to. Znaš kako, sad narednu metodu, nešto da ja razmišljam, da imam neki plan, nemam. Jednostavno, trudila sam se, nije uspelo, sad ja da se kompleksiram zbog jedne, druge, treće devojke, baš nisam u tom fazonu da ja pravim spletkice ili da kada je dečko zauzet da pravim tu, da pokušavam da pravim eto svađu ili šta god. Ne, ovde smo još 7 meseci, 6,5 situacije i dešavanja se menjaju iz dana u dan, da ne kažem iz sata u sat. Tako da ništa ne planiram. Rekla sam, neću pre svega sebe da opterećem nekim glupostima, jer je to bespotrebno. Meni sad najbolje za mene je ovo. Ova situacija gde mogu da budem malo sama, da svesna sam da sam u nekim, da imam od početka realitije. Da li su ti sve lađe potonule zato što si shvatila da nisi uspela u svojoj namjeri da postaneš carica Milica? Ne, Darko, nisu mi potonule lađe zato što sam ja na neki način, bez obzira što sam mlada, svesna sam eto, na neki način svojih kvaliteta. Ni eto, Filip nije zlatan da bih ja sad ovde patetisala, išla s kapuljačom i to. I kada mi je teško, možda u nekim trenucima ne želim to da pokažem ovde pred ovim ljudima. Imam svoj krevet, sada ja pravim od sebe neku paćenicu, ne pada mi na pamet. Ne mogu da kažem, ja s ovim čovekom jesam bila, ali nisam imala vremena da ga zavolim. Tako da ovo je više od sviđanja, manje od zaljubljenosti i to ovo neće večno da traje. I to je sve. A da li ti je neprijatno što negde tako se tumači car tvoj krevet doživljava kao neku autobusku stanicu? Tu dođe, prođe, svrati kad treba, kupi peronsku kartu i ćao. Ne smatram da je moj krevet autobuska stanica. On i ja... I negde na prometnom mestu. Pa jeste. Onako carski je. Veliki krevet, najlepši je u kući. Tako da ne smatram da... Eto, on jedini je imao pristupa mom krevetu. I to je to. Ne smatram da je imao zlu nameru kada je dolazio, da je hteo da me ponizi time, da bi me sutra loše komentarisali. Takav smo odnos imali. Ja sam... Eto, i sa njim kada sam imala te neke razgovore, imala potpuno slobodu, kao i on sa mnom, i to je sve. Radila sam ono što sam osjećala i u tim trenucima sam bila... U tim trenucima sam bila srećna i zadovoljna. Milice! Ali je zategao, ali je zategao. Jel trebamo da se smemo? Ali je zategao glavu tom u stup. Ništa. Vidje, to je tvoj glavom u stup, ne ume zajebavati. Milice, car ti je otvoreno rekao da s tobom neće vezu, da ga ti uporno na vezu forsiraš i da ga u to isto guraš. Negde ponavlja se istorija. Tako je bila situacija sa Markom... Ne guram ga ja, Darko. Pa tako je on rekao. Tako je bila situacija sa Markom Markovićem. Pa da sam te gurala u vezu. Zbog čega ne možeš da se pomiriš sa tim da ti momci ne žele da budu sa tobom? Pa, isključivo pričam o Filipu i tako će ostati. Ne želim da spominjem neke stvari koje su za mene i za mene. Tako da nikog ja nisam gurala u vezu. Kao što je povrat iz Eka iza tebe. Filip nije ni malo naivan. Filip nema ni 18, ni 19, ni 25, nego 30 godina. Nikog ja ne mogu da uguram u nešto što ne želi. Niti sam forsirala. Sam se on ugura. Klip koji je bio juče i u kome smo pričali ovde, to je više bila šala. Tako da ja imam potpuno slobodu sa njim kada sam
kada pričam i kada razgovaram. E sad, svako tumači naše razgovore, da li kao šalu, da li kao forsiranje nečega ili šta god, kako, šta kome odgovara. Da. Milice, ostani tu, upravo će ti se pridružiti Marko Marković. Marko! Ajde, mali. Celu kolo. I samo, Milice, te pitam, jel si vratila 100? Zorica Marković je vratila. Zorica ti je objekat, sve to raščistila, rasklonila. Pa dobro, ja sam saznala da su stolovi koji su bili kod mog kreveta na početku su kod nje, kod kreveta, ali nema veze. Pa dekoracija je bila i kod mog kreveta, scenografija. Ali Zorica je uzela stolove koji su bili kod mene. Dobro, sačekajte polako, Jelena. Marko, dobroveče. Dobroveče, Darko, dobroveče svima u studiju. Rekao si za... Rekao si za Milicu da je seljančara kojoj je muški polni organ bitniji od časti. Pa, jes... Objasni nam zbog čega je to objasni njoj. Jesam, rekao sam to u nekom revoltu. To da sam rekao da je bitniji polni organ od časti, iskreno mogu da budem da se sećam baš da sam to tako rekao, ali vjerojatno da je sam... Jesi, zapisao sam dve, tri rečenice pa ću vam pročitati. Okej, ne bude, vjerujem ti, rekao sam sigurno, pa izrevoltiran sam bio tim njenim ponašanjem iz čista mira. Počeo mislim, ajde kažem, iz čista mira, ja ničim ju nisam uvrijedio. Ti mafijanjem, jel da? Pa naravno, počela je to neko mafijanje, kao tebe će se staviti sa zemljom i tako, te neke prijetnje, to mafijanje, što ne doliči nikome u kuću, poremenje njoj koja je žensko i bilo kojoj ženi ovdje. Htio samo da vratim taj stol gdje je postavljen prvobitno, gdje nismo ga ni mi postavili, nego veliki šef. Htio samo da ga vratim tu na svoje mjesto, na čemu sam dobio salvu nekih uvreda, njeno neko ponižanje, neki jezik koji nikako ne razumijem, a to vjerojatno samo onda razumije. Tu kao vređanje neko, ajde, čeki i tako to, tako da samo rada, nisam ga više trpim, pa da samo rada uzvratim uvredom. Milice! Ukratko. Da budu magupi, da vrate sto koje Zorica Marković uzela i stavila kod svog kreveta, a stoji pored Milice. Pa lako je na Milicu. Krivo sedio pravo besedi. Znači, to treba da urade. A ne Milice nama da uzima sto. Ne, ja sam to saznala, Jelena, izvini, ja sam saznala da su stolovi koji su kod Zorice bili na početku kod mog kreveta. Ništa ti ne znaš, Milice. Tako da može i dekoracija da se vrati. Ili ću ja da uzmem vašu dekoraciju iz dnevnog, ili će moja dekoracija kod mog kreveta da se vrati. Evo sad znaš, ako si mago puzmi, molim, sto koji vrati. Marko, ajde ćutite, dosadni ste. Jebo, Milice, Marko je rekao da mu je krivo što te nije IZJ i šutnuo, ali da si imala tu čast i privilegiju da njega ručno zadovoljiš. Pa znaš kako... Da, jesam, rekao sam i to. Darko, ja sam jednostavno čutala na neke stvari i onda kada je bespotrebno, nije njegova stvar, ja ću sebi svojim honorarom to da ispaštam zbog tog stola, nebitno što god. Ovdje sad ne pričamo o stolu, ne interesuje gdje stoji sto. Pa kako je sve počelo? On je krenuo, mene ne zanima što Marko Marković priča. On je rekao da si ti privilegovana, da si imala čast da njegov polni organ uzmeš u ruke. To je rekao čovjek. Mene to ne interesuje. Neka priča, on je tu da priča. Setio se posle tri meseca da priča. Čuto je ovde tri meseca. Sad mu nije bitno u kom će, da li će sa mnom da u prolazu. Zbog tebe sam čuta. Naravno, kad si počela s uvredama, ja sam tebe saslušala. Neću dozvoli niko da me vrijed. Izvini, od kada si postao tako pričljiv? Tri meseca ovdje ćutiš sa strane, ja pričam ovdje umjesto tebe, tri meseca odgovaram i za sebe i za tebe. Kad sam lagao zbog tebe, tad sam ćutao. Odgovaram i za tebe i za sebe ovdje tri meseca. Sad ti nije bitno da li ćeš da mi se nasmiješ ili ćeš da priđeš sa mnom da se svađaš. I znaš šta je rekao? Rekao je da te je častio, mislim sad da ne mogu da, ne znam, vulgarno i da ne opsema da to kažem, da te je častio da... iz ruki u ruku, šta god. A to je on. Ja sam, eto, rekla sam kad tad ovde polako počinju da se svi pokazuju kakvi jesu. On, ja sam ga nažalost okarakterisala ne kao Pabla, nego kao Džekija. I to je to. Ja stojim iza toga, stojim iza svake svoje reči. Sad ja da vređam njega, da pričam. Sad ja da krenem njega da vređam, možda bih vređala i neke devojke sa kojima je on ovde nešto imao. Tako da ne bih to previše da komentarišem. Jesam ga izvređala to jutro zato što apsolutno nije njegova stvar, ali mu nije bitno, ne bira način kako će da dođe sa mnom bilo kakav kontakt, da li je to bilo... Znači on juri kontakt sa tobom zapravo. Pa ja ne znam šta sam ja njemu uradila tako što je... Ja sam to jutro htio da kontaktiram sa stolom, ona se je tu pronašla i ona počela kontaktirati sa mnom. Imao si sto drugi, ne kapiram. Ja sam htio sto da donesem tuđe stoji, ništa više. Svakako taj sto ne stoji tu nego tamo, ja sam ga uzela odavde.
I Marko, ti si rekao... I to jutro. Marko, ti si rekao da odlično poznaješ Milicu i da ti je vrlo jasno kada ona laže, kada vrda i tako dalje. Da li smatraš da ona laže kada kaže da nije imala seks sa carem? Pa sad, kao što kažu, ovdje ljudi karakterišu samo seks kada je ono tijelo uz tijelo. Ne kažu da postoji i oralni seks. Tako da, ne mogu da tvrdim nešto, ali da vjerujem da je nešto bilo sigurno. To je 100%. Po pogledu njenu, to sam već rekao, po načinu odgovaranja znam, baš kad je bilo pitanje vezano za nas dvoje to, kad je bila ta famozna kućica, tako da znam taj pogled i tu mimiku lice i tu facijalnu ekspresiju kad spušta pogled, kad laže, tako da sigurno da je bilo nešto. Da li ti se svidjela tu kućici, da li to može da se ponovi hipotetički? U budućnosti. Ja kući će ne pravi preko zime, nema to više. Ne, ali ne, ja ne kapiram sad... To moramo da pitam izvođača radova, što se mene tiče, ne. Ja ne kapiram sad pojentu da se komentarišu neke stvari jesu li ili nisu bile, da se vraćam na taj odnos. Ja sam se, nebitno on ili ja, ne gledam sad, to nije mi ni bitno. Ogradili smo se od toga svega, pre svega, eto ja, u poslednjih 2-3 nedelje sam se ogradila od svega toga i sad se opet to potencira i sad se opet priča o tome. Pa vi ste o tome pričali jutros. Zato ja pričam večeras. Dobro, to je on pričao. Kad je bila zapravo ta svađa sa stolom? Da, svađa, kad je bila nijednog trenutka naš odnos nisam spomenula. Isključivo sam komentarisala njega kao osobu. Ali on je prepričavao svim muškarcima u kući kako on tebe častio. Da ti imaš privilegiju da nešto uzmeš u svoju. To je samo kompleks. Ona kad uzme da vređa, ja sam mogao njoj da uzvratim na to. Kao što je na mene rekla, Jackie ili kako god. Ja sam mogao njoj da uzvratim. Kako? Mene uvredi. Ali ja ću argumentovno samo da iznesem ono što na čest si ti lagala. Ok, nemam ja problem s tim. Ali mogla sam ja iz našeg tog odnosa, iz tog druženja nešto da kažem. Nisam, ja sam uvredila samo tebe. Tako si ti mogao mene da uvrediš. To je kompleks. Ali ja neću tebe da vrijeđam. To je kompleks. Ja sam mogao tebi da kažem i nemam pojma, bilo koju ružnu reč da karakterišam neću. A mene niko ovde ne može da uvredi. Ja sam mu rekao, šta god vi meni rekli. Ako je uvreda ono što sam ja rekao, da to što je bilo, bilo je i što je iskompleksirana i ja prihvatam stvari koje jesu takve i to je to. Nisam osoba koja neće da prihvati stvari koje... Nego se grčevito branila, nije prihvatila, ja nju neću da vrijeđam ni da govorim ni da je bilo što kao što se vrije, kao što većinu djevojaka ovdje, bilo koji način gleda da uvrijede, uvrijede sa k i tako nešto, lijevo desno, ja to neću. Ja isključivo argumentovano iznosim neke stvari. Ti to samo malo na drugačiji način uradiš. Ne, nisam rekao to, ja sam rekao za te neke stvari koje se jesu desile i to samo što ješ malo da, malo šlaga preko i to je to. Malo šlaga. Pa mogu ja višnicu da dodam, ali ne želim jer me to ne interesuje i ne želim da produbljam bilo kakvu priču sa tobom, da mi stižu ovde pitanja za tebe kao i ovo sad što se desilo zbog jebenog stola. A tebi je neprijatno, izvini, neću. A druga stvar, videla sam da mnogima Darko smeta kada komentarišu mene i ono što jeste i ono što nije komentarišu. Najviše ih boli što ne mogu da kažu e, Milice, tvoja prošlost je ovako i onako. Moja prošlost je mensur, dečko, jedina veza iz spoljnog sveta i to je sve. Boli kad ne mogu da mi kaže išla si po splavovima, išla si ovamo, išla si tamo. A one što drži hot dog kod škole? Pozdrav za Milana i Mariju, mnogo vas volim i jako mi nedostajete. Tako da, to je problem što meni ne mogu da kažu ni za splavove, ni za ovde šta navode devojke s kim su, šta radile, prostituciju i slično. A zato Tomović i ostalo, nema veze. Ali gde sam, da li sam ja bila sa nekim? Ta pisanja manje više. Pa ne znam kako prošle dinu, 9 je krenula. Jeste. Ta pisanja manje više. Ovde devojke sa 19-18 godina počnu da idu nekim pogrešnim putem. Problem je što ja nisam ovde došla i imala neku pozadinu iza sebe. Ne mora to da bude prostitucija što je, nažalost, danas sve više i više. Pa dobro, Milice, jako si mlada i bilo bi čudno i negde nenormalno da imaš neku prošlost tog tipa. Pa nije čudno, ja koliko vidim nije čudno jer se sve više i više priča o tome. Devojke, sve sa jako mali broj godina, eto već krenu tim nekim putem. Povek imaju pojedinačni primjeri, ali mislim to je... Ja naravno to ne prihvatam i to
nije u većini slučajeva, ali dešava se. To ovde sam videla sve prošle godine šta se dešavalo i čula. Tako da problem je što Milica ne mora vezano za to, ali da nije splavaruša, da nije neko ko se opija. Ali pamti malo reči starih koji te savjetuju, na primjer Miljana Vračića, koji ti je juče onako vrlo direktno i prosto rekao u nameri da te trgne, da ti moliš za neke stvari, na primjer iz njegove perspektive. Da, ja sam se tu krivo mi je bilo, nisam se uvredila, ali mi je bilo krivo kada je to rekao, jer ja ne smatram da sam, ok, možeš ti meni da kažeš da ja molim za ljubav, nije to problem, ali ne možeš da kažeš da mene niko neće kući da vodi i slično. Ja i tekako znam da se ponašam i u vezi i znam da ne razmišljam, nisam devojka koja razmišlja ni plitko kada je u vezi, niti bilo šta, nekad imam te nepromišljene poteze da bi došlo do nečega što želim. Evo, Miki, hoće nešto da dodi, moramo dalje, Miki. Da Milica ne povezi, ima nešto protiv nje. Ja tako reagujem i na Aleks, i na Maju, i na sve, s kim sam dobar i s kim nisam. Kad se proseravaju, kaže Milica, ja slažem da nije devojka prostitutka. Ne kažem samo za to, Miki. Stani, evo i ja sad da kažem. Ja pamtim sve. Prošle godine, karantin, ljubila si se sa Antom, pa bio neki Oliver u sobi, pa se posle tri dana smuvala s Mensurom, pa na kraju se zaljubila u cara. Ne, ne, ne. Daj, nemoj se rati u opuštenju. I da li je to isto tačno na kraju, sem za tog Olivera i sve to što se navodilo? Šta tačno? Ljubila se sa Antom. Da, rekla sam da je bio poljubac. Smuvala se posle tri dana s Mensurom. Sa Mensurom bilo 8,5 meseci. Nebito, posle tri dana se smuvala, imala seks. A ne mora, nije to vezano. Neki Oliver ulazio, pa se neki golub pojavljivo. To je moj dečko godinu, moj prvi dečko godinu i po dana. Drugi dečko je Mensur i to je sve. Trećeg dečka i ne računam. Nije prostitutka sam, to sad neko se bavi time iz muke. Ali nisi ničin svetica. To ja imam neke s devetnaest godina, pa ti si s tvojim godinama ozbilju kilometražu isto s kojim sam bila s jednim godinu i po dana, s drugim 8 meseci. Da! I to je se 5 dana vezu ne mogu da računam. Tako da, ne može, ne kažem samo sad si se uhvatio za prostituciju. Nisam ja svetica, i tekako sam ja bezobrazna. Hvala ti, Milice, hvala i tebi, Marko. A koga ćeš častiti i čime i na koji način u nove godini, ostaje da vidimo. Hvala. Vidimo se. Nastavljamo dalje. Da, ja još uvek obrađujem.